Dakle, po povodom raspisanih javnih poziva Nacionalne službe za zapošljavanje filijala u Valjevo, nalazimo se u poslovnom centru u razgovoru sa načelnicom centra Jasminom Andrić. Dobar dan i dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Hvala na pozivu, dobar dan. Jasmina, a, evo, uvek su interesantni ovi e, javni pozivi e, i konkursi, dakle, za javne radove. Recite nam koji su to sad najinteresantniji, dakle pozivi koji su raspisani. Pa ovako Vlada Republike Srbije je usvojila program rada Nacionalne službe za zapošljavanje, naravno za 2022 rođenih i umrlih lica uh inače pored tih demografskih kretanja veoma je značajna neaktivnost tog radnog ovaj dela stanovništva odnosno stanovništva radnog uzrasta zatim visoka neformalna zaposlenost kao jedan takođe od ključnih izazova Zatim nepovoljna obrazovana struktura gde je jedna trećina nezaposlenih nisko obrazovana ili bez ikakvih kvalifikacija stanovništva, odnosno stanovništva rada finansijskih mera i programa aktivne politike za pošljavanja. Vi ste pomenuli sada javne radove, pa ajde da krenemo i od njih u tom smislu. Javni radovi su u principu namenjeni za upravo aktiviranje tih nekih teže za pošljivih kategorija nezaposlenih, pa između ostalih i korisnika novčane socijalne pomoći, jer mi imamo izuzetnu saradnju i imamo potpisane protokole o saradnji sa cenom. Ima mesta za sve, naravno, i nije ni to zanemarljivo kada čovjek nema ovaj, angažovanja na nekom drugom mestu i kad nema posao. Jesu li to uglavnom državne firme koje traže te zaposlene ovaj, ili i privatne firme? Naravno, ovaj, što se tiče izvođača po osnovu podnetih prijava za javne radove, to mogu biti i javna preduzeća, a mogu biti i privatna. I koji su to najčešći poslovi? Evo rekli ste nekvalifikovana radna snaga. Da, pa najčešći poslovi ko, što se tiče javnih preduzeća, tu imamo ovaj, javna komunalna, 10-90 lica koji će biti angažovani ovaj, po osnovu programa, odnosno ovaj, po osnovu mere javnih radova. A da li to broj koji zadovoljava možda broj osoba koje traže takvu vrstu naravno, posla? Naravno, uvek je više lica, odnosno uvek traži. je više nezaposlenih lica koji traže angažovanje bilo koje vrste ta opštine grada. Značajan iznos za mere aktivne politike zapošljavanja, pa između ostalog i za javne radove. Tako da ćemo mi na taj način nekako premostiti i uspeti da zadovoljimo nezaposlena lica koja su zainteresovana i za tu meru. I naravno već većine na zaposleni koji su zainteresovani za javne radove, to mnogo znači. Evo sve vreme pričamo o nekvalifikovanoj radnoj snazi od prilike. Da. Kakva je situacija sa onima što su nešto kvalifikovani ili kvalifikovani? Da, naravno i kvalifikovana radna snaga može doći uopšte što se tiče javnih radova kao mere. Uglavnom se oni angažuju kada su u pitanju neke delatnosti tipa sređivanja neke arhivske građe ili već nekih evidencija, pa tako opština često zna da ovaj, bude izvođača. su takve izvođač... potrebe? Pa, uglavnom su ovaj, takođe značajne potrebe, kao i potrebe. A, kada su raspisani ti radovi, da li ih vi ovaj, pozivate i da. na koji način se dakle informišu? A, znate kako, mi 28.2. su svi javni pozivi raspisani i oni su tada objavljeni, to je bio, da kažem, petak, i uh, tada su objavljeni na našem sajtu. Ove nedelje će biti objavljeni i u drugim uh, sredstvima javnog informisanja, između ostalog i u našoj uh, našem listu poslovi, ali svakako najbolje je da dođu kod svog savetodavca da kažu, odnosno kod svog savetnika, uh -huh. da kažu da su zainteresovani za određenu meru, bilo to da su javni radovi ili neka druga mera aktivne politike zapošljavanja i uh, to da ih je, imate u vidu. To, da ih imamo u vidu, da savetnici to stave u njihove individualne planove i o, nekako taj direktni, direktni kontakt je za informisanje lica najbolji. Jel ovako, da li su dobro pročitali, da, da li su dobro razumeli, uh -huh. mnogo je bitnije i mnogo je ovaj, jednostavnije kada mi to objasnimo, ne samo nezaposlenim licima i izvođačima javnih radova, mi komuniciramo sa njima mailom, komuniciramo naravno i telefonom, ovaj, predstavnici poslodavaca dolaze Tako da je ta neka komunikacija direktna mnogo ovaj, bolja nekog. Tih poziva koje ste raspisali, šta je još raspisano? Pored javnih radova, mogu da kažem, onako mera koja, za koju su najviše zainteresovane nezaposlena lica, to je javni poziv za subvenciju nezaposlenim licima. I imali dovoljno uh, pod, uh, pa, Pa, uh, da kažem, kao i kod uh, ovaj, uh, uglavnom svih mera i programe, izuzimajući javne radove, kod kojih nema rebalansa i nema povećanja, uglavnom, može se desiti u nekim slučajevima, uh, kod samozapošljavanja to krene sa nekom kvotom za Valjevo, odnosno Kolubarski okrug, oko 55-60 lica. Ali, do sadašnje iskustva svih prethodnih godina, mi kada potrošimo tu kvotu, s obzirom da javni poziv za samozapošljavanje traje do 28. četvrtog i nakon toga do kraja petog meseca, mi smo u obavezi da donesemo odluku. Znači, imajući e, u vidu da je veliko interesovanje za tu meru, mi kada donesemo, i da je, će naravno, kao i svake godine, biti sigurno duplo više zahteva nego što je trenutno. A te sami, sve kazne, ukoliko ih naprave, e, moraju e, jednostavno da žive tih nekih, e, dva meseca ukoliko su odsutni i onda se vraćaju u kući, onda prave pauze, pa se taj novac nekako brzo istopi za tih mesec dana koji ne rade, a ovde su opet u kontinuitetu kod nekoga ovaj, zaposleni. Pa sad, iako je to 70, mislim da u Srbiji zaista ispod 70, 60, 70 hiljada zavozače i više je ta neka ovaj, neto zarada. Ali kažem, to su neki primjeri. Naravno, postoji ljudi koji odlaze i porodično i... Odlaze ne yes, se, i ne vraćaju se. ne vraćaju se, ali postoji i ovakvi primjeri. Sezonski rad, primjer. naravno, kako naravno, i, i kod naravno. nas, tako i na, yes, e, i na strani. I, ja samo mogu da kažem... Ovaj, U Valjevu zakazano? Da. Mi smo uh, prvo zakazali u tri ispostave i to se događa sutra u ispostavi Ljik, odnosno za opštinu Ljik. Uh, u četvrtak je to za opštinu uh, Up i u petak za opštinu Mionica. Sledeće nedelje planiramo opštinu Osečina i grad Valjevo. Lajkovac ćemo vidjeti, tu su nešto nezainteresovani, ali nemamo još tačno ovaj datum. Ja mislim da će to biti tamo četvrtak, petak, sledeće nedelje, što se Valjeva tiče. U svakom slučaju sve informacije mogu dobiti ovde kod vas u filijali. Naravno, filiali, i o dužini tako? trajanja javnih, aposle na lice i poslodavci, kod nas pre nego što naprave neki pogrešan korak pa da ne mogu da koriste subvenciju. <laughs> Opravo tako. Hvala, Eto, hvala vana. i vama.